Da. Kada to završiš, a pre nego što počneš redovne poslove, imam nekoliko sitnica. Razumem. Majko, što sve druge devojke imaju lepe stvari? A ja... Zmija. Sad ćeš videti kakva zmija mogu da budem. Bićemo spremni, a za šta? Za smrt kralja. Da nije bolestan? Ne, budalo, ubićemo ga. Kao i Simbu. Sjajna ideja, što će nam kralj? Nećemo kralja, la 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 la. Budale, imat ćete kralja. Ali, rekao si... Ja ću biti kralj. Sledite me i nikada više nećete ga... Žele da nas hrane, tupani. Žele da nas ubiju. Sve nas. A naravno. Imaju puno zlata i učinit će sve da ga zadrže. Ali nema zlata. Nema zlata? Pretpostavljam da ti je to rekao tvoj mali prijatelj. I Bog će zgromiti zle i poslati ih u pakleni ogan. Ovo je nemoguće. Ti ne možeš biti živ. To znači da si ti Bog. Herkule, stani. Ne možeš to da mi uradiš. U redu, poslušaj. Zaslužio sam to. Herk, da porazgovaramo. Tvoj tata je šaljivčina. Reci možda neku dobru reč za mene, pa će onda sve da zaboravi. Meg, dušice, pričaj s njim. Ukaži mu. Se to ovde dešava? Claytone, pomozi! Mi se znamo. A da, čovek majmun. Claytone, ti... Izvini na grubom dočeku, stari, ali ne mogu da dopustim da napraviš scenu kada stavimo tvoje krznene prijatelje u kavez. Zašto? Zašto? Zbog mnogo novca po glavi. Zapravo, tebi mogu da zahvalim, momče. Shanyu. Odlično obavljen posao, gospodo. Pronašli ste hunsku vojsku. Car će vas zaustaviti. Da me zaustavi? Pa on me je pozvao. Izazvao me kada je podigao ovaj zid. Pa, došao sam da igram njegovu igru. Ja sam to pomislio, zato što... Otkad znam za sebe, tražim svoj topli kut. I možda muso čokolade je rešio stvar.